Pre zore do Ade. Gledaj, Turci daju znake duž bedema. Upalili su nešto. Vidi koliki je dim. Jurišaća kroz kapiju. Ne smeju. Znaju da je Karađorđe tu. Nešto spremaju. Jovane, odjaš i do Vojvode i javi. Brzo! Čuješ li svirku i talambase? Odveži! Napred! Dođe li opet? Aha. Gde je? U šancu. Uzbune. Turci opet nešto spremaju. Čuješ li bubnjeve u Beogradu? Proklet da je. Šta ćeš? Mora se. Naredio je Karađorđe. Ajmo. Možda slave Bajram? Sutra je Bajram. Mora da nešto spremaju. Vojvoda. Gledaj. Glave. Upiše zakonim turskim. Ima li među vama još junaka da nam u goste dođe? Zašto ste se sakrili ženetine kauške? Izlazite, Turci! Sablja mi je šetno! Danas je vrat, Kaurine! Došao je Karađorđe! Krčal je! Ovaj najdeblji! Za njega smo spremili! Da pucamo! Pa tad. Koga za izvidnicu da pratimo u Beograd? Kaži u smrt Barektaru. Na vojnički posao, Vojvodo. Sa tog posla niko se živ ne vrati. Nemaš pušku? Napademo možda sutra, ne znamo, taj prokleti, porušeni deo bedema. Da pratimo Simu iz Darosa. 2 brata su mu poginula. Možemo Čamđiju iz Borga. On nema ni decu, ni majku, ni kuću. Ostaće nam vojska bez najboljih pevača. I Karađorđe ne bi bilo pravo. Samo Čamđija može da ode i da se vrati iz Beograda. Vojvodo, domaćica ti je došla. Pusti to sad, nema vremena. Gde je on? Ko? Čamđija? Dole na Dunavu. Lovi ribu. Neće si uloviti, Bog. Nije ovo slučajno. Magla je na vodi. Ništa se ne vidi. Pored Čamđije ni riba ne može da promakne.
Čamčio! Čamčio, Turci ispadaju iz Beograda! Diš se! Ustajte! Šta mu je? Napio se čovjek šljivovice. Otkud bre tebi petlja da budiš Buljubašu? Pa Turci jurišaju iz Beograda! Turci spavaju, nisu budale kod ti. I to mi je stražar. Ore, nije on za stražara. Za vojvodu je on. Zar ne čuješ, Buljubašo? Pazi, junaka, Slinavka. Uplašio se što Turci slave Bajram. Slušaj, dodaj mi ovu čuturu. Prođo svaku, ne brini. Odmorite. Lovci, u čamce! Mesec. Eno ih! Napred! Napred! Vešaj! Levo! Opali! Jače!
Ko si ti? Zehra. Majka mi je bila Srpkinja. A ko ti je onaj stari Turčin? Moj deda. Maksulaga. Maksulaga? Ti si ćerka beogradskog paše. Ajde, hvati se za vesla i žuri na obalu. Odnesi joj ovo. I odveži je. Dopašće se vojvodama. Ovako lepu nikad nisu vidjeli. Ja sam iz Dunava izvadio. I ona je moja. Ona je pašina ćerka, a ti si... Šta sam ja? Buljubaš. E, kad sam buljubaša, onda ja ovdje zapovedam. A ti da ćutiš, jel ti sad? Nju i Blago moramo ujutru da predam. Otkri lice. Mene su sve žene vinom i mesom dočekivale. Hoće i on da bude gospodin.
Buljubaša Čamdžija rano ujutru mora da je kod Vojvode. baš mora. Mora. Mora samo da se umre. Ribolovci, na konje! Ma jesi ti stvarno Pašina ćerka? Jesam. Ili te strah? Jeste. Ne boj se ništa. Nismo mi Srbi, kako ti kažem, Ma vidjet ćeš već kakvi smo mi. A trzaš nož, a? Vidi se da ti je majka bila Srpkinja. I moju su devojku odveli. Krđal je pasik turski. A ko si ti? Ko ja? Čamdžija. Buljubaša, znaš? Ako me vratiš mojima, dobit ćeš veliki otkup za mene. A to bi ti htjela. E, to ne može. Ostaćeš sa mnom. Ne brini, bit će ti dobro. Jel hoćeš? Nećeš. A ja sam ti život spasao. Ne mogu. Onda te vodim Vojvodi pa neka on trlja glavu kako zna. Ajde. Ne kazuj Vojvodi da si Pašina ćerka. Ja se ne stidim svog oca. Kaži da si iz harema. Neću. Ne bojim se nikoga. Ja sam mogu da te ubijem. Ja još mogu da... Bravo, Čamdžio! Ako ti je Turkinja toliko lepa koliki joj je miran, onda Čamdžio... Uče puška nizo Beograda, ej, da te glase po svoj šumadiji, ej, uzdiže se cela šumadija, uzdiže se, zadrma se turska carevina, ej, začudi se 7 kraljevina, začudi se da što rodi mlada Srbadija, ej! Veljo, hodi vam. Vodi. A, ti si Čamdžio. Čekao sam te. Ajde, sedi. Neka mogu i da stojim. Čime me raduješ, Čamdžio? Mrtvim Maksu Lagom. Aksu lagom. Ala ti ruka. Doneli smo još jedan kovčeg blaga i doveli jednu Turkinju.
Još bi bolje bilo da si Jagu živog doveo. Šta mogu kada je sam u Dunav skočio? A Turkinja? Turkinja? Pa iz njegovog harema. Je lepa. Ma nije lepa. Vojvodo sunce takvo nije videlo. I zna srpski iako je pašina kći. Pašina kći? Šta ti to govoriš? Pa jeste. Dovedi je. Mah su lagali. Može da bude pašina kći. Milovane. Zašto, Buljubaš? Znaš ti dobro zašto. Čujemo, Agusi na Dunavu pecao čamđi. Je li istina da je pašina kći? Bravo, Buljubašo! Zdravo, čamđio! Tatarin, neki glasološak. Jel to Vojvoda? Jest. Karađorđev momak. Pa šta ako je Karađorđev momak? Biće juriša. Teško turovima. Čamđija! Dođi! Pomozi mi. More mami ga. Naređen je juriš na Beograd. Karađorđe naređuje. E ako, da je svako ubio toliko Turaka koliko ja, ne bih više ni u Stambolu bilo. Zato ćeš ti ući u Beograd i pronaći Ranka Bakalina. On zna gdje se na Bedemu može lako proći. Pa dobro, kako da uđem u Beograd? Znak za mjesto napada neka bude tvoja zapaljena baklja. Čim mesec ti izađe. Čim mesec izađe. A ko ti se vratio od onih što ih posle u Beograd? U prvi mrak moramo da znamo gdje je prolaz na Bedemu. Srpska vojska mora ući u grad. Sutra ili nikad. Mi junaci, ludaci, u gusle. A ostali? Odričeš li moj zapovez? Ja po danu ne mogu da uđem u Beograd. Možeš. Kako? Odvešćeš pašinu čerku i tako ćeš ući. Sa njom? Neću da idem. Drugog načina nema. Ako ostane živ, kad osvojimo, bit će tvoja. Otac beogradskog prašina! Svi skoče. A on potegne jataga na mene, a ja se samo malo sagnem, trgnem drugu, malu kuburu isilava i opalim. Bio bi sevap da si mi bar ovu noć ostavio. Buljubašo, Srbin si. A to je moja stvar. Na konja. Uzmi ovo. Kuda me vodiš? Karađorđe te poklanja ocu. Ako nećeš, ti se vrati.
Ti me zaista vodiš u grad. Ne boj se, ništa ti se neće dogoditi. Jemčim ti životom koji si mi spasao. Ne tražim ništa od tebe. Samo se čudim, Čemu se čudiš? čudim se samom sebi. Što tako lako stavljam glavu u torbu. Izgleda kao da nikog živog nema na bedemu. Vidjeli Turci gdje ide čamdžija, pa se sakrili. Ti jesi junak. Zašto si ljut na mene? Ti nisi pošao u grad samo da mene vratiš. Nije, nego sam pošao u Beograd na Teferić. Htjela bih da mi učiniš nešto. Da ti još jednom čujem glas. Možda se više nikada nećemo vidjeti, a tebi mnogo dugujem. Opet ću se vratiti u harem da čamim. Hajdemo. O grade, čudni grade, šta u tebi mome rade, jel u tebi veli grade, nigde momka od uroka, nigde, nigde li je pustahije, nigde, da ime dođe pod penđere zrele dunje da pobere. Kaurin! Šta je? Na oružje! Žuri! Trči dole, javi Ambaša, brzo! Žuri! Otvaraj kapiju! Kome ideš? Paši sa ćerkom i porukom! Kazuj poruku! Gle Boga ti da nisi ti možda paša! Ambašo! Ambašo! Jedan Kaurin hoće u grad Sulejman paši. Srpska podvala. Straža! Ajde, otvaraj. Jaši. Čija si ti, Kerime? Pašina. Pa šta ćeš među Kaurima? Pitaj oca moga, to samo on zna. Moraš sjahati. Moraš sačekati da vidim. Dobrog li konja dovede Kaurine?
za spomen. A ti me čekaj, ako ti dođe. Hvatajte ga! Nije li Kaurin što pobeže? Karađorđev špijun! Nije špijun. On je glasonoša. Naći ću ja psa Kaurskog! Saseći ću ga! Na kolac ću ga! Ambašo, Sulejman Paša obilazi vojsku! Tetokajke sinoć otplovio niz Dunav. Jeste, oče. A moj otac? Te Maksulaga? Udavio se. Sam je skočio u Dunav. A kako li Allah tebe vrati? Karađorđev Kaurin me dovede. Gde je Kaurin? Ej, Kaurin! taj Kaurin, gospodaru, Glasnije! Gospodaru Kaurin koji nju doveo, pobegao je. Kako je pobegao? Ne znam. Prvi je za tebe. Ostali za stražare. A onaj posljednji za Karađorđeva špijuna što vam pobeže. Čim sunce siđe niz Savu, ili mi živog Kaurina dovedite ili me zovite da gledam kako vas na kolje natiču. Udalje! Konja! Za mnom!
Čekaj, stari, ne boj se. Ti si Nasta. Znam te ja. Jeli? Znaš li Ranka Bakalina? Nata fukara, to ću fukara, nemate to, nemate. Beži vamo, brzo. Hajde vamo, brzo. Kaži, gde je Ranko Bakalin? Ti si Karađorđev. Ja sam danju lud, a noću koljem Turke. Na, imaš par čeleba? Nemam. Nja. Tražiš Ranka, jeli? Dugo ste čekali, Ranko. Svi? Ostala žena i jedno dete. Gde je moj kuća? Kad pođeš desno, dole pored same Save. Čekaj! Luci! Daješ besu? Dajem. Pazi, psi se zovu Aga, Bego, Fejzo, Ređo. Još nije uhoćen. Nije Svetli pašo, kao da je u zemlju propao. Neka su ga deca videla. Evo, i ovo smo našli. Kapijan Brša tvrdi da je ovo tvoje ćerke. Uhvaćen? Ti znaš ko je taj Kaorin. On me je spasao, oče, i vratio tebi. Drugo ništa ne znam.
Vratio te da bi mogao da uhodi. Gde je on? Kako izgleda? Svi kauri liče jedan na drugoga. I ti si protiv mene. Kaurska krv tvoje majke jača je od moje. Govori! Ili živog Kaurina dovedite, ili ću vas... Srbija, šuma i glib. Nema vode ni da se mesec okupa. Gde je Bosfor? Gde je Istanbul? Gde je nekadašnja slava i veličina? Oca mi udaviše, a Zehruć je prljavi Kaurin. Hej, ima li koga od Rankovih? Ja sam Čamđija. Jesi li ti Rankova? Pa ne boj se, ja sam Srbin. Jesam. Uzmi ovo. Uzmi, uzmi. Ko si ti, gospodaru? Rekao sam ti, dolazim da te spasem. Svetli paša. Sunce sišlo na Savu. Gde je Kaurin? Nema ga, gospodaru. Šta to izdajničko? Vodi ga dole. Na kolac s njim. Hoću tako da dočeka Bajram. Na bedeme. Upalite sve mašale duž bedema. Udvostručite straže. Ako je živ ušao, neće živ izaći dok sam ja ovde, paša. Nema još ništa. Tvoja domaćica bi htjela kod tebe. A ostavi sad. Rekao sam je da dođe kad osvojimo Beograd.
Šta je rekao? Da dođeš sutra. Od Vaskrsa nije došao kući. Moram da ga vidim. Eno ga. Pusti me. Naumila sam s njim da večeram. Ne smijem da te pustim. Odnesi mu večeru. Kaži mu ako mu trebam. Neka me pozove. Čekat ću. Hoće li skoro taj mesec izaći? Skoro će. Večeru ti domaćica donela. Čim mesec zareže nebo javi. Kapija. Varoš kapija. Stambol kapija. Ja odavde. Ne može se. A Karađorđe. Mesec! Mesec. I ti se kuneš da niko više ne zna prolaza na bedemu. Možeš da me ubiješ ako ne veruješ. Noćas, razumeš? Noćas naši treba da napadnu. Možda su ga uhvatili. Ne mogu Čamđiju da uhvate. Izdala ga Pašina kći. Eno vatre! Jesam rekao. Nek najbrži momak odmah javi Karađorđu. Eno još jedne baklje. Eno ih svuda po bedemu. Upalili su sve mašale duž bedema. Stoj, Mirko! Ne idi Karađorđu! Idem ja, otvori. Čekaj. Prokleti Beograde! Što ne potoneš, što ne izgoriš kad u tebi nema naroda Srbina. Čiko, ja znam prolaz na bedemu. Ne ubit će i tebe. Ti si mi jedini ostao. Nemoj ti, njega će te ubiti. I njega će te ubiti. Ne brini ništa, vratit ću ti ga. Ne, ubit. Junačino. Ne. Ajde. Govori! Ti znaš! Nisam lud i neću da kažem! Govori! Ajde! Kaži! Ludi nasta.
Gdje je to mjesto, pokaži mi. Eno tamo. Tamo može lako da se prođe niz bedem. Evo ti ovo. Odnesi majici. Meni više ne treba. A ti se sad vrati. Preko mosta, ajde požuri. Neko peva na bedem. To je on. Pusti se! Čamdžija peva! Odvala. Siguran sam da je prolaz na bedemu tu gdje se čuje pesma. Spremajte se! Začudi se 7 kraljevi! Tu kod Stambol kapije jemčin glavom, tu treba udariti. Konja mi dovedi! Spremni me sačekajte! Brže, brže, brže! On je uhoda, ćerko, neprijatelj. On je junak. Takvog junaka među Turcima nisam videla. Junak je kao vetar, projuri kroz tebe i ostavi te pustu. Pusta sam bila i pre njega. Samo ocu ne idi sada. Ej, Turci! Gde vam je pašina kći? Da joj se zahvalim na dočeku! Siđi dole. I nekako mu kaži da ću mu vratiti dug. Idi ili ću ja da odem. Ne smem. Preklinjem te mlekom kojim si me hranila, idi. Umreću ako ne odeš. Šta ćeš? Hoću da vidim tog kaurskog pseta. Kurjaka, Turkinjo. Psu prljavi. Vratit će ti dug. Odmah ili nikada! Tiše! Sve da radite tiho. Tiše. Tiše. Sasvim tiho.
Da bi pašina kći mirno spavala. Milost, oče. Odlazi. Odlazi! S tobom ću se obračunati. Prvo mu kandžije udrite! Ali tiho! Kandžije samo on da čuje, a ja da čujem njega. I sve da radite tako da samo njegov glas čujem. Počnite. Počnite. Govori. Svetli pašo. Dovedi mi kćer, pa da ti sve kažem. Šta kaže? Samo psuje, gospodaru. Gospodaru. Svetli pašo, velika kumpara je već odavno opalila. Večeras je Iftar Bajram. Možda posljednji. Hoću da bude najslađi za sve. Dovedite Kaurina ovamo. Ovdje ću da ga častim. Hoću da bude jedini moj gost večeras. Njemu zahvaljujem što mi je ćer živa. Dok ne iscuri, bit će mi gost. A posle... oženit će se kocem. Dobošaru, uzbuna! Nisi smeo sada, Karađorđe, da ljutiš. Čamdžija ti nije dao ugovoreni znak. I neke Mirko ne otvori, ja ću je jurišem razbiti. Noća će moja hrabrost biti najskuplja. Pogledaj na sahat, Kaurine. Za tu šačicu peska. Kazuj želju. Želja mi je da ti vidim ćerku, kad si me u goste pozvao. Vidjet ćeš je kad te ispod njena prozora nataknu na kolac. Čast ne prima bez nje. Kaurine prljavi. Pogledaj najbolje igračice u carevini. Ovako ružne ni u Vlaškoj nisam video. Pašo, ako hoćeš igru da vidiš, onda mi sablju daj. Daj mi pašu lešnika da mi nije dosadno.
Dajte mu! Naredi pripravnost na bedemima. Kaurin je mnogo prkosan. To nešto znači. Gde je Mirko? Nek izađe Sima iz Drlupe. Znam da mu svatove ne zoveš. Hoćeš da poručiš nešto kući? Ništa. Ponesi samo kuboru i noževe. Ajde i ti, Nikola. Evo me. Uvek sam ti za varoš. Nek izađe Nenad iz Jelovika. Ja imam decu, Barjaktaru Mirko. Dobro je. Manje ćeš da žališ. Čuj, obrade. Da Bog da ti prag izgore, ako ovo moje malo muke ne platiš mojima kući. Hoću, brate, decu ne video. Ajde, ajde. Mogu li i ja? Dede još 2 bećara. Evo i nas. Pođite i vi. Ma gdje je onaj Velja iz Belog potoka? Tu sam. Ajde i ti. Da je baš noćas da mi se seti imena pored tolikog naroda. To se smeješ. Nije ništa smešno. Požuri. Sve onako kako sam ti rekao. Srećom pošao.
Sugrađani moji, Beogradska nahjo, da nas sneg ne zatrpa pod Beogradom i da Božić slavimo kao ljudi, kod svoje kuće. To sam hteo da vam kažem. Za mnom, braćo! Čim se oglasimo, svirajte što jače. Bajram je. Šenluče Krđalije. Jok! To danas Srbi šenluče! Dosta! Stojite! Daje! Sad igrajte! Nastavite! Ostalo ti je još toliko
ptica može da pojede. Ostavi sad to! Most puštaj! Brže! Ja ću kapiju da otvorim. Šta čekaju? Što ne otvaraju? Vojvodo, gospodar Karađorđe pita je li otvorena kapija i može li dopali topa sva vojska da juriša. Kaži gospodaru Đorđu, kapija nije otvorena. I kaži, ja ću je otvoriti. Noćas moramo biti prvi. Za mnom, braćo! Strpite se još malo. Sad ćemo i mi. Kaurine, za tebe je Ramazan prošao.
Pogine vojvoda! Pogine vojvoda! Pogibe vojvoda! Spremaj se, vojsko! Čim je kapija može da se otvori. Idemo, mi da pokušamo! Evo ti. Hvala ti, vratila si mi dug. Čuješ li? Osvajamo Beograd. Srećno pošao. Pusti me. Pođi se. Jednom sam svoje izneverila zbog tebe, drugi put ne mogu. Čamđija!